Draga braćo i sestre, pred nama je period čitanja knjige Zakon Božji kao drugo izdanje Svetotrojickog manastira Jordan Viliju u Njujorku, zagranične bivše ruske crkve. Knjigu je sastavio protojerej Serafim Slobodski 1967. godine na osnovu teoloških, dogmatskih i ostalih potrebnih duhovnih pitanja o vidljivom i nevidljivom svetu, o starom i novom zavetu. O svetu. Sve što vidimo, nebo, sunce, mesec, zvezde, oblake, zemlju na kojoj živimo i vazduh koji udišemo i sve što je na zemlji, travu, drveće, planine, reke, mora, ribe, ptice, zveri, životinje, na kraju ljude, odnosno nas same, sve je to stvorio Bog. Svet je, dakle, tvorevina Božija. Mi vidimo svet Božji i shvatamo kako je on lepo i mudro ustrojen. Evo nas i na livadi. Nad nama se visoko raširilo svetlo plavo nebo sa belim oblacima. Na zemlji leži gusta zelena trava posuta cvećem. Usred trave čujno je zujenje raznovrsnih insekata, na cvetovima preleću leptiri, pčele i razne mušice. Sva zemlja ovde liči na jedan veliki lepi ćilim, ali ni jedan ćilim satkan čovečim rukama ne može se uporediti sa lepotom Božje livade. Prođimo, recimo, kroz šumu. Tamo možemo videti mnoštvo stabala, raznolikih po izgledu i po sastavu. Tamo su moćni hrast i vita jela, kitnjasta breza i mirisna lipa, i visoki bor i gusti orah. Tamo je i poljena sa šipražjem i svakojakim travama. Svuda se čuje crkut ptica, zujenje, zrikanje insekata. U šumi žive stotine raznih vrsta zveri. A koliko je u njoj samo pečuraka, raznog cveća, evo tog posebnog velikog šumskog sveta. Krenemo malo dalje, kada ono s druge strane, evo i reke. Njena voda lagano teče, presijavajući se na suncu kroz šume, polja i lugove. Kako je prijatno kupati se u njoj, naokolo vrućina, a u vodi prohladno i lako. I koliko je u njoj raznih riba, žaba, vodenih buba i ostalog života. Tamo je takođe poseban život, poseban svet. I kako je veličanstveno takođe i more, u kome postoji ogroman i bogat podvodni svet živih stvorenja. A kako su samo tek prekrasne planine, čiji vrhovi pokriveni večnim snegom i ledom, recimo Alpa, dopiru visoko iznad oblaka. Čudesan je svet na zemlji, u svojoj lepoti i sve u njemu ispunjeno je životu. Nemoguće je prebrojati sve rastinje, sve životinje koje naseljavaju taj pedalj zemlje, od onih malenih, nevidljivih našim očima do onih velikih. One žive svuda, i na kopnu, i u vodi, i u vazduhu, i u zemljištu, šta više duboko pod zemljom. I sav taj život svetu je dao Bog. Bogat je i raznovrstan svet Božji, ali u toj ogromnoj raznolikosti caruje i divan i skladan Bogom ustanovljen poredak koji često nazivamo zakon prirode. Sve rastinje i životinje koje su rasejane po zemlji saglasne su sa tim poretkom. I šta je kome određeno za ishranu, time se to stvorenje i hrani. Sve mu je dat određen i razuman cilj. Sve u svetu se rađa, raste, stari i umire, odnosno zamenjuje se nečim drugim. Sve mu je Bog dao svoje vreme, mesto i značenje. Jedino čovek živi posvuda na zemlji i nad svime caruje. Boga je obdario razumom i besmrtnom dušom. On je dao čoveku čudesan veliki zadatak da poznaje Boga, da se upodobljava njemu,
odnosno da postaje sve bolji i bolji i da nasledi život večni. Po spoljašnjem izgledu ljudi se dele na bele, crne, žute i crvenokošce, ali svi oni podjednako imaju razumnu i besmrtnu dušu. Zahvaljujući toj duši, ljudi vladaju nad celokupnim živim svetom i upodobljavaju se Bogu. A sada pogledajmo u duboku tamnu noć, pogledajmo sa zemlje na nebo, koliko je posejanih zvezda na svodu nebeskom. Njih je bezbroj i to je poseban svet. Mnoge zvezde su po veličini slične suncu ili mesecu, a ima i onih koje su mnogo veće od njih, ali se nalaze tako daleko od zemlje da ih mi vidimo kao malene svetlucave tačke. Sve one po poretku i skladno kreću se po tačnim putanjama i zakonima, jedne oko drugih, i naša zemlja u tom nebeskom prostranstvu vidljiva je kao malena svetla tačka. Veliki je i beskrajan svet Boži, nemoguće je izmeriti ga. Meru i broj svega postojećeg zna jedino Bog, koji je sve stvorio. Ceo taj svet Bog je sazdao za život i korist ljudi. Za svakoga od nas, tako nas beskonačno voli Bog. Ako mi budemo volili Boga i živeli po njegovom zakonu, mnogo toga neshvatljivog u svetu postaće nam shvatljivo i jasno. Zavolećemo svet Boži i živećemo sa svima u slozi, u ljubavi i radosti. Tada će ta radost postati trajna i niko je neće moći oduzeti od nas, budući da će sam Bog biti s nama. Ali da bismo razumeli da pripadamo Bogu i da bismo mu bili bliži i njega voleli, odnosno da bismo ispunili svoje dužnosti na zemlji i nasledili život večni, neophodno je da znamo više o Bogu. Potrebno je da znamo njegovu svetu volju, potrebno je da znamo zakon Boži. Pitanja: ko je stvorio svet i dao mu život? Ko je svetu ustanovio skladan poredak, ili kako ga često nazivamo zakon prirode? U čemu se taj poredak sastoji, kako je značenje Boga dao čoveku? Zbog koga je Bog stvorio svet? Zašto je neophodno da znamo zakon Boži? Na ova pitanja od sutra ćemo odgovarati iščitavajući knjigu Zakon Boži. Bogu našem slava i hvala, vavijek. Amin. Thank you.